Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u još jednu promenadu. Ovo će biti jedan lep uvod u vikend. Samim tim shvatit ćete zbog čega to govorim, s obzirom na to da danas imam zaista sjajne goste. Pre svega želim da svim ljudima čestitam srećnu slavu, da proslavite u zdravlju, naravno slozi, i da uvek budete lepo raspoloženi i srećni. Današnja emisija bazira se na mlade i na institucije koje se bave mladim ljudima. Također, pored toga, pokazat ćemo kako mlađe generacije itekako umeju da daju dobar primjer društvu, da budu složni i da za nekoga kome je to najpotrebnije učine nešto dobro. No, pre svega toga, hajde da napravimo jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studio gde nam dolazi naš prvi gost. Uživajte! Nekada na daleko poznata fabrika za proizvodnju nameštaja i kartonske ambalaže Stefil, nakon 8 godina stečajnog postupka zvanično je otišla u istoriju. U decembru 2001. Stefil je prestao da proizvodi nameštaj, 2 godine kasnije ambalažu, a vrednost imovine koja je prodata do 2013. premašuje 300 miliona dinara i od tog novca su namirivani poverioci. Na prostoru Stefila danas se nalaze nove firme. Na završnom ročištu zaključeno je da se stečajni postupak nad DP Stefil kompanija zaključi, da se stečajni upravnik razreši dužnosti i ostaje samo znači da po objavi ovog rešenja u službenom glasniku i dobijanja i postanka njegove pravosnažnosti, da se u APR-u Stefil briše iz privrednog registra, što znači da se gasi kao privredno društvo. Pod sloganom Slušaj snijeg, voli muziku, podnožju Crnog vrha Divčebare Ski Resort i Alternativa Radio, u subotu od 12 do 16 časova organizovat će žurku, na kojoj će ulaz biti besplatan. Alternativa Radio predstavlja internet radio stanicu koja spaja i promoviše kako iskusni i poznati DJ-eve, tako i one mlade i talentovne, o kojima će se tek čuti. U velikoj sali Centra za kulturu, u nedelju 22. januara od 18.20 časova, bit će prikazana predpremijera filma Vrati sezone. Ulaznice će se prodavati na dan projekcije, a nakon druge, publici će se predstaviti i ekipa filma. U ponedeljak 23. januara, sa početkom od 18.30, u muzičkoj školi Živorad Grbić bit će održan koncert mlade, talentovane flautiskinje Elene Medić. Kada su u pitanju sportski događaj, ovog vikenda uživaće ljubitelji košarke i vaterpola. Nakon trijumfa protiv Dunava i Starih Banovaca, Metalac će u subotu od 18.00 u hali sportova dočekati lidera na tabeli Beogradski Dinamik, dok će u balonu sportsko-rekreativnog centra Petnica vaterpolo klub Valjevo u okviru 6. kola prve lige dočekati Niški Nais. Prijatelj svake domaćice više od 20 godina. Meni je najvažnije što ne moram da brinem o kvalitetu. Europrom to radi najbolje. Vikend akcija u vašem Europromu od 20. do 22. januara.
Kiwi Korpa 1 komad 94,99. Voćni napitak Lavita Bistri Koktel 2 litra 99,90. Deterđent Merix Gorska svežina 3 kg 389,90. Kafa domaća 200 grama 142,90. Čokolada Moni Rice 150 grama 84,90. A na odeljenjima mesare sveža piletina Vindija 1 kg 219,90. Juneća rebra 1 kg 359 dinara i svinjski bud bez kosti 1 kg 397 dinara. Plaćanje čekovima građana je odloženo do 1. jula 2017. godine. Očekujemo vas. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Još jedna prava vest iz Eurocentra. Svi kupci koji pazare robu u vrednosti većoj od 5000 dinara, a žive na području grada Valjeva, imaju besplatnu dostavu robe na kućnu adresu. Vaš Eurocentar. Za bogatu i maštovitu trpezu, prerada mesa Jovanović. Velika akcija u januaru. Juneća leđa 448 dinara, juneća plećka 572 dinara, gronik u paprici 340 dinara, viršla 295 dinara, mleveno meso 458 dinara, pileća posebna 237 dinara, slaninska kobasica 260 dinara, kavurma 257 dinara. Akcija na akciju, master infuz 88 dinara za kilogram, mast u kantici 5 kg 565 dinara, mast u kantici 3 kg 339 dinara. Obogatite vašu trpezu proizvodima prerade mesa Jovanović. Čegarska 12, Vlade Danilovića 11, ulica 9. maja 18, Zanatski centar Kolubara 2, Dušanova 25 i Knez Mihajlova 56. Prerada mesa Jovanović. Prva gradska trgovina. Dom zdravlja Hemikal, jedina privatna laboratorija u Valjevu, koja ispitivanja radi na licu mesta 365 dana u godini. Kod nas za 2 sata možete dobiti rezultate. Analiza beta-HCG, hormona štitne žlezde, hormona hipofize, polnih hormona, tumor markera. Kvalitet svih analiza u Hemikalu potvrđen je i od najveće svetske kuće za kontrolu kvaliteta laboratorija. Dom zdravlja Hemikal. Sinđelićeva 28. Radno vreme od 9 do 21. Telefon 293-050. Zdravlje je najvažnije. Prva valjevska trgovina. Mole se građani koji su dobili obaveštenje o stanju poreskog duga na umrla lica da izvrše promenu poreskoj evidenciji jer se imovina ne može voditi na umrlom licu. Poresko odeljenje ne može automatski promeniti podatke, već je potrebno da to izvrše naslednici tako što će doći lično u poresko odeljenje na 10. sprat gradske uprave. Sa sobom treba poneti ličnu kartu i fotokopiju naslednog rešenja ili drugog dokaza o vlasništvu. Slavska akcija u vašem Europromu od 12. do 22. januara. Ulje Iskon 1 litar 115,90, šećer Crvenka 1 kg 83,90, brašno tip 405 kg 199,90, tunjevina komadić 170 g 79,90, luk crni 1 kg 27,99, deterđent Ariel 8 kg 1199,90, kek Savala 750 g 119,90, čajna Zlatiborac 1 kg 799,90, kafa Don Moment 200 g 169,90, majonez Majevita Posni 900 g 179,90. Plaćanje čekovima građana je odloženo do 1. jula 2017. Srećnu slavu želim vam, vaš Europrom. Dragi moji, vraćamo se u studio. Za vas koji ste se tek uključili, vi gledate vašu omiljenu emisiju Promenada. Moj prvi gost za danas je direktor 5. osnovne škole, gospodin Goran Bojičić. Sa njim ćemo
popričati o raznoraznim stvarima. Svi znamo da je to jedna od onih škola koji zaista imaju mnogo toga i da kažu, a i da pokažu, s obzirom na to da su do sada radili nebrojeno projekata, važnih projekata u kojima su glavni nosioci bili zapravo deca, što je i jako važno i jako lepo. Pre svega, dobar vam dan. Dobar dan. Evo, otprilike neka najava da prođemo kroz sve te projekte, otprilike da kažemo bar one koje biste to vi odabrali da su bili uspešni. Ja vam se zahvaljujem na pozivu, a vi ste odabrali dobru temu. To su učešće naših učenika, učešće škole u raznoraznim projektima u proteklih 15 godina, mogu tako da kažem. Dakle, pored osnovne funkcije naše škole, kao i svake škole, da je vaspitno-obrazovna ustanova, danas ćemo znači pričati o nekim van nastavnim aktivnostima, a koji su usko vezani sa nastavom i mi smatramo da zbog toga imamo sveukupnu sliku naše škole na visokom nivou. Dakle, mi smo davno počeli sa nekim projektima, najpre Norveške. Norveška nam je ponudila neki projekt, mi smo naravno konkurisali, dali naš predlog šta bi mi radili i to je počelo sa projektom Borba protiv bolesti i zavisnosti, znači primjerena uzrastu naših učenika, dakle učenika osnovne škole. Tu smo vodili naravno računa da bude jasno, razumljivo svim učenicima obzirom na uzrast, tako da smo uključili još dve škole iz našeg grada, dve osnovne škole i uključili smo još tri srednje škole. Nažalost, ostali nisu uspeli da ostanu sljedeće dve godine, tako da je samo naša škola ostala, što nam je na kraju dalo neki prolaz i neku mogućnost da učestvujemo kasnije u projektima švajcarske vlade i kasnije da učestvujemo u tom velikom projektu REKA, odnosno Evropske agencije za zaštitu životne sredine. Dakle, mi smo dobili taj glavni projekat koji je trajao 5 godina, jednostavno iz razloga što smo se mi i pre toga bavili ekologijom, a REK je organizacija, Agencija za zaštitu životne sredine i oni su pronašli nekog srodnog partnera, srodnu ustanovu i mi smo imali zadovoljstvo da je to naša škola, tako da smo mnogo toga kroz taj projekat prošli, uradili, opremili školu i na kraju sad uživamo blagodeti tog projekta. Svi znamo koliko je važno imati tu ekološku svest. Koliko su se oni kao mladi ljudi, koliko su prihvatili to, kakve su bile njihove ideje i da li su na samim time verovatno ste imali i seminare i sve ostalo radionice, kako su oni bili angažovani? Učenici su bili angažovani naravno u svakom smislu. Od najprostije ideje do realizacije te ideje, time što smo mi najpre imali edukaciju, imali seminare, obuka i sve. Dakle, sve to što je loše je prisutno, oni to vide. Samo jednostavno trebalo je tražiti neke načine i mogućnosti da se neke stvari prevaziđu. Dakle, mi smo počeli sa najobičnijim akcijama, uređenju školskog dvorišta. Mi imamo nesreću da smo u gradskom jezgru, da smo između kuća, da smo s jedne strane zgradom koja je ruglo i tešnjara i grada već 20 godina, možda i više. Jednostavno, mi tu nismo ništa mogli da učimo, ali nam nije bilo teško da odemo u tešnjar i da pokupimo sve pikavce, da odemo oko hotela Grand, da napravimo dan vode, da napravimo dan zemlje, da pritom koncerte održimo na promenadne koncerte kod spomenika Desanke Maksimović. Dakle, to su sve njihove ideje koje smo mi sprovodili i moram reći da smo izazvali zadovoljstvo kod našeg donatora, odnosno kod te Evropske agencije za zaštitu životne sredine. Tako da, mi pokušavamo, teško je to naravno, to treba proći generacije i generacije da bi ušli u srž ekološke te stvari, a treba proći generacije i generacije da bi to prihvatili takav način da čuvamo našu sredinu, da uživamo u današnjim blagodetima, a da čuvamo za buduće. Također, pored svih radionica, vaša škola je bila također angažovana i oko radionice domaća radinost, etno zanati, je li tako? Jeste. Dakle, u okviru izbornog predmeta domaće radinosti mi smo veoma, veoma angažovani. Imamo te naše muzejske postavke. To je oko 2-3 godine traja, tako? Učenika nižih razreda, naravno u saradnji sa našim
sa gospođom Snežanom i etno kutkom iz Tešnjara i to radimo naravno u saradnji sa njima. Nismo mi baš vični tome, ali zahvaljujući organizacijama koje se bave time, odnosno i Valjevskim muzejem, onda možemo da uđemo i u tu priču. Moram da kažem da je škola dodatno učinila napore da bude aktivna i na sportskom planu, na zdravim stilovima života, da naša škola organizuje zimsku školu obuku plivanja, letnju školu obuku plivanja, da mi smo inicijatori, mi smo tvorci projekta Upoznajmo Valjevske planine, tako da naši učenici od prvog razreda posećuju Povlen, Jablanik, Medvednik. Naši učenici 20. decembra su osvojili srednji Povlen, znači po snegu. Naravno, tu je potrebna jedna dobra organizacija. Potrebni su pre svega učitelji i nastavnici koji podržavaju tu priču, koji žele da to bude kako treba. I onda nije, ako imamo dobre, savjesne učitelje i nastavnike, mislim da učenici nemaju druge nego da prihvate i da sa zadovoljstvom sprovode ono što im nastavnici govore. Kad ste već kod toga, škola ima veliku ulogu ne samo u obrazovanju već i u vaspitanju. Međutim, najveće breme nose roditelji. Koliko su roditelji spremni da sarađuju sa čitavom školom, sa nastavom i sa svim onim što vi predložite? Pošto imamo, vi i sami pratite u medijima, imamo velike probleme, a i velike akcije, na primjer, tokom nasilja u školi ili tako nečega. Da li ste vi imali nešto slično? Sve što ste rekli, to je sad u posljednjih godina veoma aktuelno. Mnogi roditelji predobro misle da su njihove ovlašćenja velika. S druge strane, naravno, ja priznajem, mi smo u školi takvi da ima nastavnika koji teško prihvataju i nove načine, metode rada, a kamoli nove odnose sa učenicima i roditeljima. Ja ću da kažem da je mene nastavnik i tu, kao kad sam ja učio osnovnu školu ili tako dalje, ali sad ne sme da padne na pamet. Sad ne sme to nikome da ne padne na pamet, a kamoli da uradi, ali jednostavno ta saradnja, ako bih rekao da je dobra, eto, nek ostane, ali uz to da mora da bude mnogo bolja. Sad ću reći nešto što je možda fraza. Roditelji su zauzeti nekim svojim brigama, okolnostima u kojima žive, rade, tako da ponekad nemamo dobru saradnju, tako da često imamo bolju saradnju sa Centrom za socijalni rad nego sa roditeljima koji iz raznoraznih razloga nemaju mogućnosti, a neko ni želje da se posveti svom detetu. Zato sam vas to i pitala, da. Kakva je vaša saradnja sa ostalim školama, baš konkretno oko toga nasilja, među vršnjačkog nasilja, konkretno? Vi jeste imali neki primjer toga u školi? Pa mi imamo zajedničke neke sastanke aktiva osnovnih škola preko školske uprave, imamo stalne uputstva, stalne seminare. Mislim da tu više ne mogu ni seminari pomoći, ni obuke. Mislim da smo mi svi svesni zadatka kakav je i koliko je značajan u ovom trenutku u našem društvu, ali jednostavno svaka škola mora naći neki svoj model. Nama je drago što kad smo odabrani u tih 25 škola, 10 su bili iz Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, 5 iz Severne Crne Gore i 10 iz Zapadne Srbije, smo odabrali po nekom kriterijumu. Znači, dakle, Ministarstvo prosvete je ocenilo da bi mi mogli da odgovorimo nekim zahtjevima takvog projekta. Mi smo imali priliku tu da na neki način iskažemo, pokažemo našu školu u tih 5 godina. Imali smo zadovoljstvo svih mi koji smo uključeni. Bilo je dosta nastavnika, dosta učenika uključeno u tu celu priču. Imali smo zadovoljstvo da sebe prepoznamo negde. Odnosno, imali smo jedan savjet dobar i od predstavnika Ministarstva prosvete Srbije, Ministarstva prosvete Finske i Nemačke, kad smo u jednom prilikom bili zajedno, da su oni rekli da imamo problem u Srbiji, česte promjene vlasti, česte promjene ministra, česte promjene politike. I zakona. I zakona koji prate te promjene vlasti. Tako da, ako bi se sad škola stalno čekala neku novu reformu,
neke nove načine rada i nove metode, novu organizaciju, vreme bi prolazilo. Ja mogu skromno da kažem da smo se mi u našoj u petoj školi, u osnovnoj školi Sestre Ilić, na takav način organizovali da jednostavno pokušavamo, ne čekajući nikakve reforme, da napravimo svoj sistem koji se pokazao dobar. Zašto se pokazao dobar? Mi smo retka škola koja je u posljednjih 15 godina nije imala problem sa učenicima prvog razreda. Dakle, mi održavamo po 4 odeljenja svakog razreda. Ove godine imamo veoma puno prvaka koji će krenuti od septembra. I to je možda neki pokazatelj kako smo se mi organizovali. Pomenuli ste nasilje. Znači, kad se desi neki eksces ili neki problem, neko nasilje, kako god ga nazvali, sad tu postoji neka procedura. Mi ne možemo učenika ispitati ili uzeti izjavu ako nemamo odobrenje roditelja. Dakle, mi smo sad promenili to malo naopako i odmah istog momenta zovemo roditelje, sve deca koji su oštećeni, koji su, ili mi samo ne znamo, ili koji su učestvovali u nekom incidentu, koji ponekad zaista izgleda beznačajan. Međutim, nekoga podigne na neki viši nivo. I mi onda zovemo roditelje koji dođu odmah i onda u prisustvu roditelja pokušavamo, dok je to sve sveže, da se to sve sredi. Naravno, ima roditelja koji će da veoma ružno nešto kaže o školi, čak i meni i nastavnicima i tako dalje, a jednostavno To prati taj posao. Imamo učenike koji reaguju veoma burno. Međutim, imam utisak da mi u školi pokušavamo da pre svega sagledamo i shvatimo vreme, pa onda naše učenike. Tako da učenicima koji upišu prvi razred, mi kažemo da će imati mogućnost da idu na plivanje, da obuku plivanja, da će ići na planinu, da će ići na Žabljak, da će ići na Durmitor, da će ići u Tuzlu, da će ići u Sloveniju. Sa Slovenijom imamo 12 godina dugu saradnju sa jednom školom iz Velenja, koja nam je ovako, imamo problem kad odemo kod njih pa vidimo kako to funkcioniše. I moram da kažem da smo se poprilično ugledali na njih u smislu organizacije, a pogotovo te inkluzije koja je uvedena u naše škole, samo što mi tu inkluziju ne možemo do kraja sprovesti jer nemamo neke pre svega kadrovske mogućnosti niti mogućnosti da zaposlimo defektologe koji prate taj proces rada. Tako da oni učenici koji su korektni, koji na korektno uče i tako se ponašaju, imaju mogućnost da posete mnogo toga, da učestvuju u pozorišnim predstavama koje gostuju u Beogradu, koje gostuju u Vojvodini, koji gostuju u Sloveniji, u Tuzli, tako da i to su učenici, često se dešava mlađih razreda. Opet kažem, ja to sad pričam kao neku ličnu kartu škole, ali to zaista ne bi moglo bez nastavnika koji to rade i koji naravno ne primaju nikakav honor za tu priču. Sve prisutne sociološke razlike od pamtiveka. Mi smo pre neki dan, odnosno juče, smo imali našu gošću direktorku 6. škole. Šta vi mislite o tome o uvođenju uniformi, tako reći, odnosno kecelja u školu? Pa mi ćemo to sad uraditi neku anketu do polugodišta. Mislim, podeljena su mišljenja. Naravno, ja imam i za i protiv. Ja kad sam učio Valjevsku gimnaziju, mi smo nosili kecelje na kojima je bio grb Vladimir Ilić Lenin. Ali o tome tad nismo ni razmišljali. Međutim, sad se postavljaju neke banalne stvari. Ko će da snosi troškove te uniforme ili kecelje? Ko će da se ima dve ili tri garniture? Danas se učenik prvog, drugog razreda isprlja, da će sutra imati. Mislim, to su sad neke banalne stvari. Ili kako će izgledati ta uniforma. Tako da ja u ovom trenutku, u ovoj materijalnoj situaciji, mislim da ne možemo očekivati da roditelji snose. Ali svakako ćete anketu sprovesti. Ali svakako ćemo, onako kako su i druge škole, sprovesti ćemo samo da vidimo jednostavno. Da opipate. Ali mi ćemo imati anketu za roditelje, a anketu za učenike. Često nam ankete učenika mnogo više govore nego ankete roditelja.
Tako da smo prošle godine imali tu anketu sa učenicima šta su im uzori, ko su im uzori. Naravno da je Nikola Tesla osvojio najviše ovih glasova, a i tu su uz rame bili i Novak Đoković i Miloš Teodosić. Tako da smo onako kako su učenici želeli, mi smo njihove fotografije sprenili na velike banere koji su okačeni na školi, tako da ispunjavamo te zahteve parlamenta učenika. Malo čas nisam želela da vas prekinem kada ste pominjali reforme, kada ste pominjali plan rada, način rada. Ranije su bile tu puškice da nam pripomognu pri, jel tako, prepisivanju i svega ostalog. Danas imamo mobilne telefone. Kakva je tu situacija i kako se nastavnici bore sa tim? Pa to je jedna pošast. Mislim da taj mobilni telefon koji učenici koriste u svakakve svrhe. Često to te poruke, ti forumi, veoma ružne stvari dovode do ružnih stvari gde roditelji posle moraju da se između sebe sude i tako dalje, jer škola nema tu mogućnost da to prati. S druge strane, mobilni telefoni se koriste i na nastavi. Najmanje se koriste da učenik popravi svoj uspeh ili da bolje nešto uradi. Ali to je mobilni telefon taj koji odvlači pažnju učeniku. Nastavnika ne sme da im uzme imovinu, ili tako? Mi sad imamo čak neki nastavnici, svi učenici koji ulaze na čas, na određeni, ne ima jedan sto gde ostavi telefon. Tako je u Sloveniji. A na sreću, ministar je neki dan rekao da će tako biti i je predviđeno nekim novim pravilnikom i da mislim da je to najbolja stvar. Dakle, da budu oduzeti telefoni pre časa i da učenici ne moraju da šalju poruke, da ne moraju da gledaju Face za vreme časa, jer ne može nastavnik u svakom momentu videti ko šta radi, pogotovo ako predaje i drži čas. Dakle, vraćamo se onim starim navikama puškice. Ako ništa, bar sa puškica se nešto i nauči tog prepisivanja. Tako da je mnogo bolja varijanta. Recite nam samo evo za kraj, koji su to neki projekti koje planirate sad u dogledno vreme? Evo sad će i raspust. Mi smo u toku projekta Centra za obrazovne politike iz Beograda, koji podržava neka agencija iz Evropske unije. Radi se interkulturalnost učenika. Mi smo bili zanimljivi zato što imamo učenika romske nacionalnosti. Bili smo zanimljivi zato što se u našoj školi ne osjeća segregacija. Znači, uzeli smo kao jedan pozitivan, afirmativan primjer škole koja taj problem nema, iako ima učenika druge nacionalnosti. Mi smo, kažem, završit ćemo krajem ove godine taj projekat, a realizacija tog projekta, znači ovo sad traje obuka, traje... Cijel protokol, da? Naravno, upoznavanje sa celom tom pričom i načinima i metodama kako ćemo to kasnije raditi. Ja moram da kažem da mi nemamo neki problem, ali mi se zaista kao škola trudimo da učenici romske nacionalnosti apsolutno nemaju nikakav problem. U našoj školi zajedno organizujemo dan škole, zajedno organizujemo dan Roma na nivou grada. Naši učenici su dobri učenici, naši učenici su stipendisti grada Valjeva. Mi im omogućavamo različitim projektima. Imali smo jedan projekat isto sa Švajcarskom, gdje smo konkurisali sa projektom očuvanja kulturnog identiteta naših učenika romske nacionalnosti. Kako smo ga tako? Zato što smo mislili da naši učenici, većina učenika ne zna romski jezik. Tako da smo zamislili i realizovali to da radimo to preko kulture, odnosno preko muzike. Nabavili smo našim naprednim učenicima Romima koji uče u muzičkoj školi i klarinet, i pojačala, i gitare, i violine. Mi smo prisustvovali baš danu i bilo je sjajno. Tako da smo na takav način pomažemo i apsolutno ovim projektom ćemo mi potvrditi da nema nikakve ove segregacije u našoj školi. Gorane, hvala vam najljepše na gostovanju. U svakom slučaju, kao i do sada, mi ćemo pratiti rad i sve ono u čemu ćete biti angažovani. Hvala i vam. Dragi moji, čuli ste. Sada ćemo napraviti kratku pauzu, a u studiju nam dolazi još jedan momak i to ne bilo kakav, nego human momak.
Evo nas ponovo u studiju. Dakle, dragi moji, na početku sam rekla da je sa mnom, odnosno da nam dolazi momak i to ne bilo kakav nego human momak. Vi ste ga upoznali ovdje isto kod nas ranije. Međutim, on je došao sada u drugom svojstvu. Mlad dečko, Aleksa Dragojlović, učenik prve osnovne škole, danas sa nama govorit će o jednoj akciji i to jako lepoj akciji koju je sam organizovao i sad ćemo da imamo da li imaš pomoć. Aleksa, zdravo. Zdravo, Majo. Pričaj nam malo, šta je ovo ako, ako imaš donesi, ako nemaš odnesi, šta je to? Pa ovako, to je jedna akcija koju sam pokrenuo prošle nedelje. Tu akciju sam pokrenuo da bismo pomogli ugroženom stanovništvu u našem gradu. Pošto Valjevo ima narodnu kuhinju već 9 godina i u narodnoj kuhinji je preko 550 korisnika, od čega je 150 dece. Akciju sam pokrenuo sa još 10 volontera Crvenog krsta. Oni su trenutno u Beogradu pa nisu mogli da prisustvuju, ali kada mi budemo realizovali, oni će doći. I akcija će se održati uz pomoć grada u Centru za kulturu u holu. Dobro, kako ste sve to zamislili? Mi ovdje vidimo i garderobu, je li tako? Tako je. Pa sam koncept akcije je da građani kome ne treba, kome je nepotrebna neka garderoba, da donesu, mi ćemo to da izložimo i postavit ćemo svuda table kod Centra za kulturu i svakome kome bude bila potrebna garderoba slobodno je kad dođe, zato što nije sraman. Ovo isto kao second hand, samo što ovdje ništa nećete platiti, a ipak tamo plaćate i ole nešto. Pa s obzirom na to, svi znamo kakva je situacija, ali ovo je dosta izloženo. Da li misliš da će, da li ljude neće, kada si sam rekao, može biti sramota ili kako? Kako ste već to sve zamislili da izgleda taj dan? To će biti koliko dana akcije? Pa akcija će trajati, mi smo zamislili od 27. januara do 11. februara, od 10 časova ujutru pa negdje do pola pet popodne. Mm-hmm. Zamislili smo tako da slobodno neko ko dođe, imaćemo prostor za preslačenje, znači nema niko da se osramoti baš ono javno doći da gleda ili tako nešto. Mislim, nije ništa sramota, naravno, to treba naglasiti, ali prosto ima ljudi kojima je to. Tako je, tako je. Jednostavno, pa evo, kao što sam napomenuo, mi smo odvojili taj prostor u Centru za kulturu kada se uđe skroz levo, tamo do stepeništa, neće biti ništa sramota, pošto ćemo tu uz još neke programe, ja sam se dogovorio sa direktorom Centra za kulturu, klizalište će se produžiti, bit će brojne predstave i onda eto, da ubacimo još neki program. Dobro, šta sve ljudi koji žele, evo ovim putem možeš, ti si se oglasio putem društvenih mreža, ali hajde sad već u etru da kažeš šta ljudi mogu da donesu, da li to samo garderoba ili kako već? Pa ovako, mi smo ove godine mislili da to bude samo garderoba, ali pošto mi se mnogo ljudi obratilo i ovako putem poruka, znači zvoni mi telefon od ranog jutra do kasno uveče, može i da se donese i vakumirana hrana, konzervirana, sredstva za higijenu. To je nešto glavno što bismo trenutno prikupljali, a za narednu godinu imamo mnogo drugih planova koji bismo realizovali po gradu. Dobro. Tokom tih dana kada akcija bude, kako ćete se opredeliti? Kojim kategorijama će biti dostavljeno sve ono što ćete prikupiti? Pa sama akcija će da bude... Ili će to samo biti u Centru za kulturu? Kako ste to zamislili? Samo u Centru za kulturu. Biće dežurna dva volontera Crvenog krsta. Oni će tu doći. Znači, ko donese, potrebno je samo da se javi volonterima, da se napiše ime i prezime. Ko uzme i također da se napiše ime i prezime i to je to. Znači, samo da se javi tim volonterima, uvijek će dežurati neko 2-3 volontera, sve u zavisnosti koliki bude odaziv. Ti si lokalnu zajednicu obavestio samo putem društvenih mreža. Da li si, na primjer, razgovarao sa svojim prijateljima, svojim drugarima? Šta oni kažu na to i da li će se naravno uključiti? Pa ovako, mi smo i obavestili danas, u toku dana smo poslali mailove školama, u neke smo lično otišli pre par dana. I eto, jednostavno mene svi podržavaju što se tiče ove akcije i mislim da će dobro proći. Da ćemo nastaviti tradiciju i naredne godine i da će što više dana biti pod ovom akcijom. Organizovano, da. Tako je, pod ovom akcijom. Dobro, ostaje još da kažeš u koje vreme ljudi mogu da dođu i da donesu već šta su spremili. Znači, još jedno ponavljamo, 27. januara do 11. februara. Od 10 časova ujutru
pa do nekih pola pet, pet popodne. E, dobro. Aleksa, hvala ti najlepše. U svakom slučaju mi ćemo to sve ispratiti. Dragi moji, čuli ste, humanost pre svega, ne treba da bude sramota sve one koji nemaju, a one koji imaju zaista treba da daju, jer svi negde imamo i za cilj da budemo srećni i činit će nas svakako srećnim da nekome i pomognemo. Tako da odazovite se akciji ovog mladog momka i imate sve potrebne informacije, malo raspremite garderober, svakako ćete tu naći nešto što vam nije potrebno, a nekome će to mnogo značiti. Napravit ćemo pauzu, kasnije u mom studiju moj kolega Mika sa svojim gostom, a posle se vidimo na Vudrolijama. Valjevo će zvanično svoje najbolje sportiste proglasiti u utorak 24. januara na ceremoniji koja je planirana u Valjevskoj gimnaziji, počeo od 19 časova. Pre toga biće održana i redovna izborna skupština Sportskog saveza Valjeva. Danas naš gost je sekretar Sportskog saveza Valjeva, Radomir Simić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, reci nam šta je sve planirano za utorak, ja sam nešto nabrojao. Pa, planirano je redovna izborna skupština Sportskog saveza Valjeva sa dnevnim redom koji je, da kažem, krajnje normalan, usvajanje izveštaja o radu Sportskog saveza u prethodnoj godini, finansijskog izveštaja. Imamo obavezu da usvojimo i novi status Sportskog saveza Valjeva koji je uslovljen sa zakonom o sportu. Nakon toga ćemo proglasiti najuspešnije sportiste i sportske kolektive grada Valjeva u 2016. godini. Mi nećemo danas otkrivati njihova imena, naši gledalci će to saznati u izveštaju našem sa te skupštine i dodele, ali evo da kažemo, vi ste mi rekli u razgovoru prema što smo ušli u studiju da nikad više nije bilo tih zahvalnica i nagrada, znači da je relativno uspešna bila prethodna godina. Pa jeste, onako iz pozicije Sportskog saveza, da kažemo, institucije koje uvijek mora gleda neki opšti interes kada je pitanje o sport i u oblasti sporta, mislim da je bila uspešna godina i da se vidi napredak kada je pitanje organizacija sporta u gradu, pre svega. Mislim da je grad dosta toga uradio dobrog, ne samo ove godine, nego i prethodne godine u pogledu unapređenja te sportske infrastrukture. Možemo da pomenemo samo tu halu na Studentu koja je, ne znam već koliko, četvrtu godinu postoji, koja je postala i centar mlađih kategorija, za rad sa mlađim kategorijama u našem gradu. S druge strane, mislim da je grad pre dve godine obezbedio balon u Petnici koji je omogućio taj kontinuitet u radu tokom cele godine vaterpolo klubovima i plivačkim klubovima. S druge strane, grad je i na neki način pokušao da napredi i tu neku sportsku infrastrukturu namenjenu rekreativcima. Gore Pećina je pretvorena u maltene rekreativni park sportski. Imate veliki broj tih nekih sportskih terena, od odbojkaškog terena preko skate parka, otvorene teretane, trim staze. Tako da se vodi računa o tome. S druge strane, grad svake godine povećava ta budžetska sredstva koja se namenje na finansiranju, programskom finansiranju godišnjih programa i tih posebnih programa. I mislim da s te strane je vidan napredak i ono što nas radi u Sportskom savezu, sve veći broj klubova koji praktično rade sve bolje sa decom, rade na osavljavanju svojih sportova i to je ono što je vrlo bitno kada su pitanje ovako mali gradovi. Nešto preko 70 klubova je pod Sportskim savezom Valjeva, puno ili malo za grad naše veličine? Pa iskreno mislim da je sasvim dovoljno, možda upoređen sa nekim gradovima koji su slični demografskih karakteristika, kao što je Šabac koji ima skoro 150 klubova, je malo, ali s obzirom da kažem na neku situaciju u gradu i da kažemo i privredu i tako dalje, mislim da je to sasvim dovoljan broj klubova za ovakav grad. Grad je povećao budžet za sport za 2017. godinu nešto oko 60 miliona, ako se ne varam. Jeste. Grad je povećao i to je, da kažem, opet pokazatelj da grad brine o sportskim klubovima i o sportu. Mislim da, da kažem, opet, nije bitno samo u sportu, ono što moje mišljenje, nije bitno samo gledati rezultate seniorskih selekcija klubova, nego vrlo je bitno obratiti pažnju na rad sa decom, na taj broj selekcija, mlađih selekcija koje postoje u klubovima i to je pre svega rezultat rada klubova sa neke pozicije Sportskog saveza. Imamo li u ovom trenutku tu masovnost koja je potrebna? Pa ima, zaista. Evo, pojavili se neki klubovi i mi smo uvijek imali problem kada pitamo ženski sport. Mi imali smo mali broj klubova koji radi sa devojkama,
Posljednjih godina, pored ženskog odbojkaškog kluba Valjevo, pojavio se i ženski odbojkaški klub Srbijanka, koji ima zaista veliki broj dece. Imamo neke karate klubove koji tradicionalno dobro rade sa devojčicama. S druge strane, kada pitaju muški sport, postoje ti klubovi koji rade sa decom poput Studenta, poput odbojkaškog kluba Vanula 14, poput opet nekih karate klubova. Sve je veći broj dece i ta masovnost nas raduje. To je ono što uključivanje sve većeg broja dece u sport radimo pre svega na onome što je najbitnije, na zdravlju nacije u svakom smislu. U nekoj strategiji sporta na nivou Srbije dosta se priča i o tom rekreativnom sportu. Šta tu možemo očekivati u Valjevu i šta možemo uraditi generalno? Pa generalno, iskreno, to je u toj nekoj strategiji razvoja sporta na nivou države neki drugi segment po nekoj važnosti. Što tiče Valjeva, mi još uvek nemamo, da kažem, klubove koji se organizovano bave rekreacijom. Više to su neki pojedinačni slučajevi. Ono što ćemo mi, naravno, pokušati u Sportskom savezu i u sledeće godine preko nekih posebnih programa da isfinansiramo neke rekreativne turnire u više različitih sportova, pokušati kroz neke tribine da pokažemo koliko je važno baviti se sportom, da na način animiramo ljude, da kažem, što se sve više uključuju u sport i da se bave sportom. Što se tiče rada Sportskog saveza, otprilike neke standardne aktivnosti, ono što je jako bitno bilo za klubove u ovom periodu je usklađivanje statuta sa novim zakonom o sportu. Jeste, to je ono što smo mi pre nekih meseci i po dana svim klubovima smo poslali, da kažem, te neke primere statuta koji su usklađeni sa zakonom o sportu, koji smo izradili u saradnji sa Sportskim savezom Srbije, u saradnju sa Sportskim savezom Šapca, Sportskim savezom Kikinde. To će naravno klubovima olakšati da te matrice statuta prilagode svojim statutima do sadašnjim i da ih usklade sa zakonom o sportu i mislim da ih do 16. februara, ne mislim nego znam, do 16. februara ih moraju predati u APR i to je ono što je zadnji rok za usvajanje statuta. Evo, 2017. je već krenulo, šta po vama možemo očekivati na sportskom planu u Valjevu? Pa, iskreno, ja se nadam da ćemo, da kažem, nastaviti sa ovim nekim napretkom u svakom smislu. Mislim da pojedini klubovi pokazuju napredak i kada je u pitanju rad sa seniorskim takmičarima. Ovaj odbojkaški klub 2014 je već treću godinu za redom član prve odbojkaške muške lige Srbije. Ove godine mislim da deli treću poziciju i da ima lepe šanse da se plasira u taj najviši rang takmičenja u odbojkaškom sportu. Fudbalski klub Budućnost je drugu godinu za redom jedan od glavnih kandidata za plasman u viši rang. Košarkaški klub Metalac je ispunio neki svoj cilj, čini mi se već na polusezoni, konsolidacija kluba i zadržavanje tog ranga takmičenja u Košarkaškoj ligi Srbije. Mislim da su to neki, da kažem, klubovi koji su nosioci nekog kvaliteta u valjevskom sportu i da upravo, kažem, sledeći neki njihov rad možemo, da kažem, očekivati neki bolji rezultat. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Eto, poštovani gledalci, čuli ste sekretara Sportskog saveza Valjevo, gospodina Radomira Simića. Naše kamere će biti prisutne utorak na dodeli priznanja najboljim sportistima grada Valjeva, pa da ćete saznati ko su laureati za 2016. godinu. Ostanite i dalje uz naš program. Deko, a šta to znači? E, sokole moj, to znači da treba da sačuvamo ono što je naše. A je se to isplati? Jedino se to sigurno isplati. Veruj svome deki. Proizvedeno u Srbiji. Kupujmo domaći. Ne menjajte navike. Vaš Europro.
Kvalitetan školski pribor za stare i nove đake možete pronaći u knjižarama Podgorina Tima. Staro mesto, nova adresa, Vlade Danilovića 1. Tražite odličan kancelarijski materijal? Onda su prodavnice Podgorina Time odličan izbor. Doktora Pantića 73 i Vlade Danilovića 1. Veleprodaja Vlade Danilovića 10. Lux Optika Valjevo. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala po povoljnim cenama. Kod nas možete nabaviti naočare renomiranih proizvođača Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce & Gabbana, Armani. Prodaja na 6 mesečnih rata, preko administrativne zabrane i na 12 rata, uz poslednji penzioni ček. U saradnji sa Domom zdravlja Hemikal organizovali smo besplatne preglede uz svaki kupljeni par naočara. Pogled u pravom smeru. Lux Optika. Karađorđeva 66. Valjevo. Hotel Divčibare. Idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Prva trgovina u gradu. I vraćamo se u studio. Vaš omiljeni segment promenade jesu mudrolije sa Twittera i drugih društvenih mreža. Molimo režiju da pusti prvi tweet. Nove patike prestaju da budu nove kada ih ne skineš rukom nego drugom nogom. I tu emotivna veza patike i čoveka prestaje da postoji. Svi ovo dobro znamo. Idemo dalje. Sreća kaže ovako. Sreća, iza ovog profila sreće su uvek neki lepi citati, tako i ovog puta. Volim osobe koje me zagrle kada se pozdravimo. Idemo dalje. Osvaldo Rios Riki kaže sledeće. Kad se svi ožene, poudaju, raskinu, razvedu, nadam se da će biti neki baraž za nas što smo večno sami. Dakle, devojke, čule ste. Idemo dalje. Helen of Troy. Sve te večeri neću da pijem, se završe četvoronoške. Evo i petak je i veliki praznik. Pretpostavljamo da će tako biti i u našem gradu. I sam poslednji tweet za danas. Specijalitet kuće poznat kao ćuti i jedi. Dragi moji, svi ste ovo čuli, posebno kada ste bili mali i kad je na stolu boranija ili tako nešto što kao obično deca ne vole. To je bilo sve za danas. Nadam se da ćete danas imati sjajnu trpezu i uživati kod svojih prijatelja i rodbine povodom ovog velikog praznika. Moje je da vam poželim prijetno popodne i da vam ponovo, kao i svaki put, poručim da ukoliko niste pogledali emisiju danas u svom terminu, da to možete u repriznom pogledati, jeste u 22:45. Naravno, ostanite uz vaš VTV. Imamo još puno toga da ponudimo, kao što i sami znate.